Ja ne mogu da nešto pričam o tome, majke, ja ne mogu da... Pa gledam i ja što, ne mogu da... Ja znam, zna i ona što je, zna i ona što. E, zna, odeš. Došla da se ja došli se svađa s tom. Slušaj, bolim te, neću više slušam moje priče. Neću slušam, bre, neću svađam, bre. Kako svađanje, bre, ona mi neko ludilo. Vurka nini počela, ja stvoram. Pravdaj se njima, eto, oni svi razumeju, ja te ništa ne razumem. Svi te razumeju. Ništa ne znam. Pa nisam nema smaka nikad, nisam vidjela se tamo. Odlično, znaš šta je problem. Odlično. Šta, što pričam s njima? Šta lupaš, bre? Šta pričaš, bre? Šta je problem? Problem se, da. I zbog toga si smorila, je zato. Da. Smorila si, smorila si, očeš žuku, što možda popiješ piće, jebeno. Da. Tebi je bitno popiš čašu, flašu piva, čašu piva. Ti normalna žena. Piješ najjače antibiotike što postoje. Ti realna.